Jedne veoma snežne večeri, dok je mesec jedva provirivao kroz gusti sloj pahulja, Sveti Nikola je krenuo na svoje posebno putovanje po šumi i selima. Tog dana sneg je padao toliko gust i jak da se nije vidjelo ni metar ispred sanki. Njegova vreća sa poklonima bila je teška, a tragovi u snegu brzo su nestajali pod naletima vetra. Ovo će biti prava avantura, rekao je Nikola sam sebi, smeškajući se dok su mu se pahulje lepile na bradu i kaput. U tom trenutku pojavili su se anđeli, mala bića sa svetlucavim krilima i lampama u rukama. Ne brini, Sveti Nikola, mi ćemo ti pomoći da vidiš put, rekli su veselo, lebdeći oko sanki. Prva scena koja ih je dočekala bila je prava komična zbrka. Sveti Nikola je pokušavao da krene niz malu stazu kroz šumu, ali su njegove sanke skliznule sa zaleđenog brega. Anđeli su pokušavali da ih zaustave, ali su se počeli smejat dok su ostali visit na kraju sanki. Sveti Nikola se smejao i rekao: ovo je teže nego što sam mislio, ali zajedno ćemo uspjeti. Nakon što su vratili sanke na puteljak, krenili su dalje. Na putu do prve kuće naišli su na grupu veverica koje su pravile snene gomile oraha. Veverice su skakale svuda oko njih, a jedan anđeo je slučajno zakačio lampom o granu, pa je lampica počela da svetli u svim pravcima. Sveti Nikola je stajao ispod i smeškao se. He, ovo je prava svetleća predstava. Veverice su se smejale i zviždale dok su pahulje padale na njihove male šapice. Dalje niz stazu naišli su na malu porodicu ježeva koji su se u grmlju sakrivali od snega. Sveti Nikola je pokušao da približi sanke, ali je jedan anđeo stao na bodlju i zaljuljao se unazad, praveći komičnu scenu u kojoj je Sveti Nikola morao da ga uhvati pre nego što padne u sneg. Pa ovo je prava škola ravnoteže, rekao je Sveti Nikola, smejući se dok su anđeli mahali krilima da se održe u vazduhu. Na pola puta dogodilo se nešto neplanirano. Nikola je pomislio da će sanke pasti u potok, jer se led počeo topiti. Anđeli su odmah skočili i počeli da drže lampe sa oba dve ruke, dok su njihova krila pravila mali vetar koji je sušio sneg oko sanki. Nikola je stajao i smeškao se. Pa ovo je pravo timsko čudo. Kada su krenili dalje, jedan od anđela se slučajno zabio u drvo i ostao je viseti na glavačke. Sveti Nikola se smejao, ali je brzo pomogao anđelu da se spusti. Pa ovo je pravi cirkus, sa snegom, rekao je Sveti Nikola dok su pahulje padale po njihovim krilima i kaputima. Kada su stigli do kuća u selu, anđeli su držali lampe tako da svetlost pokazuje put do vrata svake životinje. Deca su gledala kroz prozor i smeškala se, a Sveti Nikola je ostavljao poklone. Malu lampu za svetlo u noći, igračku i sušeno voće. I naravno poruku punu topline i dobrih želja. Najzabavnija scena dogodila se kod jedne male kućice na kraju sela. Sneg je bio tako visok da Sveti Nikola nije mogao da stane na travu. Anđeli su mu držali lampe iznad glave dok su pahulje prekrivale sanke, a Nikola je pokušavao da ih podigne. U tom trenutku je jedan pas dotrčao, poskočio na sanke i slučajno bacio paket u sneg. Nikola je počeo da se smeje. Pa ovo je prava avantura i nikad nije dosadno. Nakon što su obišli sve kuće, Sveti Nikola je stao na vrh brda i pogledao na šumu koja je sada svetlucala od lampi i pahulja. Anđeli su stajali oko njega, smeškajući se i mašući krilima, dok je sneg polako prestajao. Sveti Nikola je rekao: bez vas, dragi anđeli, ovo bi bilo nemoguće. Svaka kuća je sada osvetljena, svaka životinja je dobila poklon i svi se smeju.
I tako je završila još jedna noć u kojoj su Sveti Nikola i njegovi anđeli doneli radost deci i životinjama, smeh, toplotu i svetlost, čak i u najgušćoj snežnoj mećavi.